Ajmo subosta sam. Da se budeš hudbu mapa, igramo nešto drugo. Drugo igramo nešto. Pa ćemo moći da počnemo. Tvoj vjesevka. E sada. Uvijemo ovu zelenu boju. Ne, neće digamo se. Pa, kak još, neće daju, tek za jedan sad dolazi. Ema igamo sa kad se, ako će, smaku. Kutimo ovo ovde. A ne mogu da ovo ovde. Uzmemo ovo i stavimo slušavice na glavu. Ljudi, dobio sam ljuče slušavice. Samo njih koristim. Kad mi pazim, samo njih koristim. Ja čujem kako hucava te, nukdo. Ne, ne igriz. Ljudi, nešto da mu sad lajbujemo? Mogu se, mogu se dinu stavim, gled. Sept. Šta se ovi su pisao? Ljudi, a pišite kada da vi čujete nešto. A lajvujem. Thank you.
Ta mačka za mene nekog bove, a? Ko dao za mapu puno? No mapu je doba... Ko dao za mapu? Mislim da je doba za ovu mapu... Mapu je doba... Ko te... Ajde! A... Čekaj, čekaj, da je kolta. Ajde kolta, mislim da je kolta. Koji kaj se uvijemo? U, ta masa kolta imam kres. Da, ima. Ko može gađa, ko može da, može, ojte, bavi može gađa uvijek. Everyone.
Ah, é de...